četvrti govornik, Boris Marčetić iz agencije Popular, ili ti business fail, odnosno kako sam se zajebao kad sam odlučio da radim za sebe. Izvoli, Boris, objasni nam to. Hvala. Ono što ste verovatno videli u trenutku kad sam ustao, da sam visok 2 metra i 2 cm. Već u drugom razredu osnovne škole, jedina osoba koja od mene bila više u odeljenju je bio moj učitelj, i to za visinu tek pola glave, što je bila sasvim dovoljna činjenica da se moji roditelji potpuno zajebu i da pomisle kako sam ja idealan potencijal za košarkaša i da me upišu u školu košarke kod potpuno ludo Moke Slavnića, koji se isto tako zajebe i kaže, pa ti si baš visok, ti ne moraš da igraš sa ovim klincima iz drugog razreda, ajde ti odmah sa četvrtacima i petacima da treniraš basket. I logično da pod tolikim pritiskom psihičkim da je moja basket karijera doživjela potpuni krah. U srednje škole već ozbiljno pucaju hormoni i razmišljam, pa dobro, šta bi ja to mogao dalje u životu da radim, šta bi mogla bude neka sledeća stepenica u karijeri. I pomislim kako je idealna opcija da se bavim umetnošću i dizajnom, da upišem fakultet primenjenih umetnosti, što je tek epic fail. Evo, ukoliko vidite ovo istraživanje koje je radio BBC, pet godina po završenom fakultetu, ljudi koji su studirali umetnost i dizajn su najmanje plaćeni profesionalci. Ajde, mogu da izdvojim jednu pozitivnu okolnost tokom studiranja. Stvarno sam obilato uživao u golotinji. Jedini pristojni časopis koji se to vreme bavio vizualnim umetnostima je bio New Moment i ja sam pomislio, eto, kako je super opcija da ja eventualno pokušam tamo nešto da radim. I imao sam ludu sreću da tamo naletim na Sakana, koji mi je ponudio da sa 22 godine krenem da stažiram. Ja sam mislio da ću u stvari raditi na nečemu što je tako savršeno kao što je umetnički časopis New Moment, što je bio tek sledeći zajeb, završio sam u nečemu daleko okrutnijem, što se zvalo advertising, kao grafički dizajner u reklamnoj agenciji. I sad, okolnosti tamo nisu bile toliko loše, nije bilo baš puno prilika da se ti nešto u poslu zajebeš, radiš kao dizajner, prelamaš rešenje za billboard, pogrešno otkucaš kopi, pošalješ fajl na štampu, posle sledeće tri plate, polako, ti se to skida, pokrivaš minus koji si napravio. Tako da, prosto, okruženje nije bilo dovoljno izazovno i ja sam odlučio da posle 4 godine osnujem svoju agenciju. Zove me ljudi iz organizacije i kažu, pa ajde, izdvoj jedan slučaj, ispričaj šta je to bio fuck up. To je apsolutno nemoguće. Ako ste odlučili da vodite svoju firmu i da se bavite advertisingom, to je non-stop fuck up. Ako biste imali sledećih 3 sata da prođemo zajedno kroz sva 274 maila, imali biste prilike da vidite da generalno traži da štand bude isti kao na renderu, da iz Jafe opet menjaju rasklop utija, pre 7 dana su nam poslali final, da Đura ne stiže na snimanje pa se kampanja u Bosni odlaže na 4. decembar, da muđa traži avansno 50% honorara, a procurement neće da plati. Da IKEA ima na stanju samo 40 saksija, pa moramo Peđu da šaljemo u Budimpeštu. Da su Goli i Miće u svađi oko toga ko je u ovoj firmi glavni. Da ne radi grejanje, da moramo sa jednog gigabitne mreže da pređemo na optiku, da su svi oni kreteni itd. itd. Između ostalih da ovi ludaci iz DNA traže da za Wakup Night pošaljem fotografiju za Facebook post na koju ću da pokazujem thumbs up, thumbs down, što je u celoj ovoj gumuli apsolutno nemoguće. Meni je jako žao što je Miša Lukić otišao, ja apsolutno ne razumem kako on ima tako savršeno. Dobro, za kraj, ono što mogu vam kažem, ja apsolutno obožavam advertising. Imao sam prilike da upoznam neke fenomenalne ljude. Ne postoji ni jedna druga industrija koja na neki način očekuje od tebe taj standard, tu brzinu, da uvek efikasno i, ne znam, praktično, pragmatično, uz uštedu što je moguće više novca i tako dalje,
izbacuješ rešenja koja će na neki način zadovoljiti očekivanja prvog klijenta, pa posla i tržišta, tako da sam uspeo da uradim i svoju profilnu fotografiju za ove potrebe. To je to. Hvala na pažnji. Boris je očito napravio fuck up i napravio disruptive sales pitch, jel tako, a? Pa ja se nadam da ću ovo iz intenziv Telenora da... Želim da se zahvalim Borisu. Još jedan put da se zahvalim i prethodnim govornicima Tanji, Bojanu i Miši koji je opravdano morao da ode ranije. Da se zahvalim pre svega vama zato što ste došli da čujete ove priče koje su bile priče bez filtera. I ja ću zloupotrebiti ovu priliku da se zahvalim mom timu iz DNA Communicationsa, pre svega devojkama koje su vodile ovaj projekat, Jeleni, Tamari, Mariji i svima ostalima koji su naporno radili da ovoliko vas dovedu ovde. Mislim da ovaj večerašnji događaj pokazuje da imamo šta da podelimo, nadam se da imamo šta i da naučimo iz ovih priča, i iako je ovo bio samo eksperiment koji je na početku doživeo fail i fuck up sa onim alarmom, mislim da je pokazao potencijal. Nastavite da se družimo i da razgovaramo o onome što smo čuli večeras, a i onome što nismo čuli. Hvala vam puno.